Once upon a time, in a little cozy cottage deep in the woods, lived 3 bears. A mama bear. Simo, već nedeljama nismo izišli iz kuće. Kada ćemo malo da se prošetamo? Tata medved? Ali dušo, ne možemo. Svaki put kad izađemo, neko nam ukrade doručak, spava u našim krevetima i ostavi upaljen televizor. I naravno, dete medved. Ja sam uz mamu. Ajdemo da se prošetamo. Siroti tata medved nije znao šta da radi. Sve dok mu jednog dana neko nije zakucao na vrata. A šta ćemo ovdje, Vučko? Ovdje žive 3 medveda, dečko dragi. Sećaš se te priče? Mama, tata i sin medved. Uvijek imaju hranu na stolu, a to je za nas, Žučko, to je za nas. Dobar dan, gospodine. Stanite, nemojte da mi kažete. Pogodit ću. Crno, crne oči, telo prekriveno krznom. Vi ste tata medved. Čitao sam priču o vama. Imam rješenje za vaš problem. Za koji problem? Svaki put kad odete u šetnju, neko vam ukrade hranu, spava u vašim krevetima i ostavlja upaljen televizor. Koliko znate? Veoma jednostavno. Moj prijatelj i ja predstavljamo detektivsku agenciju i mi ćemo sada preuzeti stvar ako se slažete. Ako želite da krenete u šetnju, idite slobodno i pomenite moje ime. Sjajno. Nisam odavno mogu da izvedem porodicu u šetnju. Idem po njih. Tako treba, gospodine. Idite na put kolima ili autobusom, a nam ostavite krađu. Ili čuvanje. Hajde da posjetimo našeg rođaka Jogija. On je jako zabavan. Hoću da vidim Bubua. Zbogom, lepo se provedite i nemojte da žurite natrag. Vučko, pa ti si pravi genij. Tako si u pravu, žućene moj. Dobili smo malo vruće, malo hladne, klope baš onako kako treba. I krevete od kojih je jedan previše tvrd, drugi previše mek, a treći tačno kako treba da malo odspava. Kakva sjajna postavka. Žućane, ovog puta smo zaista uspeli. Vekna hleba, pizza, televizor. Jedi, pi i budi veseo, Žućko, jer svakog trenutka može da se pojavi Zlatokosa i da nam pomrsi račune. Da proverim šta rade pajkani na mom oštrotalasnom radiju. Pažnja svim jedinicama, pazite na lakoprstog Duška. To sam ja. Taj razbojnik je upravo opljačkao posljednju Narodnu banku i nestao bez traga. Budite oprezni, on je zao, bezobziran i spreman na sve. To sam ja, ali nikad me neće uhvatiti ovako prerušeno. Za svaki slučaj ipak ću negdje da se sakrijem. Hej, ona mala udobna koliba bit će dobro sklonište. 3 medveda, a? Mi to poznato nešto. A pa da, naravno, Zlatokosa i 3 medveda. Pa da se pretvaram da sam Zlatokosa. Znate, imam i odgovarajući kostim. Možda će mi dati neku klopu kad sam već tu. Izvini, ali danas ne dajemo dobrovoljne priloge. Idi sad kući, ajde. Nisam ti ja, devojčice, ja sam lakoprst, ja sam Zlatokosa. Zlatokosa. Kako sam mogao da zaboravim takvo ime? Pa zaboravi ga, pametnjakoviću. Ruke u vis. Treba mi ova malo udobna jazmina da prenoćim. A sad ću i da uđem. Jao, Zlatokosa, kako ti je veliki pištolj? To je da bi vas bolje raspalila. A te kako ti dubok glas, Zlatokosa? To je da bih bolje vikala na vas. Ja se ovdje useljavam i niko me neće zaustaviti. Niko! Naravno, ali prvo uzmi ovu lopticu, Zlatokosice, idi da se igraš na autoputu. Dobro. Tako, ti si dobra devojčica. Ej, pa šta ja to radim? Pa taj Vuk je baš bio pametan. Nagovorio me da ga ne upucam. Well, let's see him talk me out of blasting this door down. One secret of this business is good timing. It's always like this when you have something big, Ding. Everybody wants to get into the act. Opet Zlatokosa. Strašno. Moram balvanom da razvali vrata od mog ličnog udobnog skloništa. Ovuda, Zlatokosice, vreme je da malo odspavaš. Na spratu prva vrata desno. Hvala.
Pitam se u čemu li grešim. Da pogledamo jutarnji program, Žučko. Ej, Vučko, vidi ko dolazi. Aha, 3 medveda. Ako nas uhvate da smo im pojeli svu hranu, da nismo namestili krevete i da smo ostavili upaljen televizor, gotovi smo. Smislio sam. Zlatokosa, naravno. Naravno, Zlatokosa. Razmislio sam, Zlatokosa. Ovo je tvoje skrovište. Useli se, a mi ćemo da se iselimo. Dopašće ti se ovde, Zlatokosa, klopa, televizor, meki kreveti, pa šta bi više htela. Uživaj. I kao što se kaže, jeli, izlaz je nadesno. Ajdemo, Žučko. Hala ću da se nabacim na ovu toplu i hladnu klopu. Baš kako valja. Umirem od gladi. Aha, uhvatio sam te na delu, ti provalnice jedan. Ja umeće. A ti si onaj pokvarija koji nam jede hranu. Spava u našim krevetima. Ostavlja upaljen televizor. Niste u pravu, ja sam Zlatokosa, ne, mislim, ja sam Lakoparci Duško, vidite? Malo verovatno. Ne, istina, nisam ja kriv, hej, pustite me. U pomoć! Udari ga, tata! U pomoć! Policija, Za njim, Simo! Kako su krenuli, Žučko neće se vratiti još nekoliko nedelja. Možemo da nastavimo gde smo stali. Hrana, televizor, meki kreveti. Mnogo volim crtači sa srećnim završetkom, jel da, Vučko? Naročito kad smo mi u njima, Žučko, naročito kad smo mi u njima.